I čao drugari, dobrodošli u još jednu epizodu Minecraft Projecta. Mislim da je 30. po redu, možda 31. ali mislim da je 30. Nije ni bitno. Dobrodošli u još jednu epizodu Minecraft Projecta sa Edinom Bašićem, Edis Bro. Znači, radovi u toku, pravi se fabrika, radove izvodi firma Edin Creations, YouTube, fabrika Tuzla, ovo ono. Znači, ovo što vidite ispred mene je novi stil fabrike koju ćemo napraviti. Znači, drugari, znam da ste u prošloj, prepišloj, ne znam kojoj epizodi vidjeli nešto drugačije. Znači, Bože! Znači, Bože! Ne može niko bolje od mene reći, znači, Bože, to je, znači, to se već zna, ali nema veze. Hvala Kemalu Pjaniću, mislim da je Pjanić, što je snimio ovaj video. Ako želite i vi da budete ovako u videu, snimite video od 5 sekundi, nebitno, koliko god, znači, da kažete, znači, Bože! I ja što lijepo isjeći i lijepo vas ubaciti u video, naravno, može i reklama za vaš kanal. Kad to snimite i to je to. Ovo što vidite sad ispred mene vjerovatno mnogo ružno izgleda, ali vjerujte mi, kad danas napravim apartment... Znači, Bože. Znači, bit će Bože. Što sam rekao da ću praviti fabriku, ono što se tiče fabrike, znači mašine i to, to će biti u podrumu. A ovo gore, drugari, tu ćemo da pravimo, gore će biti hotel i sobe, a ovi donji dijelovi, znači ovi prizemni spratovi, to će, znači, tu će se prodavati BMW-ovi i ovo ono auta. I idemo se mi baciti na posao. Ovdje sam pripremio sav materijal koji će mi trebati. Treba će mi mnogo vune, mnogo vune. Tako da ćemo mi odmah ovako sve spremiti i treba će mi, to je to. Znači, drugari, danas pravimo fabriku. Znači, Bože. Novi izgled, vidjet ćete, mnogo će vam se svidjeti. Ovo mi ovdje ne treba više. Šta ja sad radim? Znači, sad želim da proširim ovo sve vamo lijepo do kraja. Znači, ovo je moderan stil, moderna izgradnja nekog apartmana, hajmo reći. Znači, vidjet ćete kad sve završim, kao što rekao, znači, fabrika će biti, znači, Bože. Znači, Allah vekber, sine, to će se ljudi divit kad vide ovo. Znači, Bože. Dobro. Ja mislim da je to do... Sam malo da skontam. A, to će biti dovoljno. Idemo sad s druge strane. Znači, mnogo, jedva sam čekao da snimim ovu epizodu, pošto, ne znam koliko ste upoznati, ali jučer nije radio ovaj server na kojem snimam. Tako da, ono, smorio sam se, jučer nisam izbacio epizoda, baš sam bio nagodan, ali kao što znate... Jel me zajebaješ, brate? I meni vlasnik servera kaže, ne laga, idi bau. Nemojte mi tražiti IP servera, znači nemojte mi tražiti IP servera, evo vidite šta se dešava. Znači, lagam i užasno. Izgradim Boga Oca i ono me izbaci, sam me lag vrati na početak, bukvalno. Jel to to? Jest. E, znači, drugari, kad ste ovo... A daj, brate, snimam epizodu, ne možeš sad lag... Vidi! Pa majke mi, ovo je da poludiš. I meni vlasnik servera kaže, ne, do tebe, zbog tebe laga. A vidite sad, na serveru jedino, a dobro, kod sviju je puno ove crce, ove zelene. To znači da ne bi trebalo biti laga, jeboga, et. A daj, brate, daj, snimi, hoću da snimim epizodu, pa lagaj materi svojoj ako hoćeš. Znači, drugari, mnogo sam nagodan da snima, ali ovako lag, zna da čovjeka totalno, znači ono, znate već šta. Samo malo, treba mi ovdje. Znači, ovu vunu trošim, brate, maksimalno. E, sad da vidimo kako ovo izgleda ovdje, da. Nisam ja ovo vrata? Nisam. U istom, morat ću pomaknuti vrata, nebitno. Znači, to je to. Ovdje ću dodati sivu vunu, vidjet ćete kasnije i zašto. E sad, drugari, znači, kad ste ovo uradili, uzmijete ovako plavo staklo. Ko ne zna kako se dobija plavo staklo, meni je stvarno žao, ali ono, ne treba igra Minecrafta. Šalim se. Znači, plavo staklo uzmijete, okružite sva stakla i unutra ide lapis lazuli ili neka plava boja, ali meni ovako sa lapisom najbolje. E, znači, Bože, sine, neću ići do kraja. Ili hoću. Neću iz do kraja. Evo ovako, nek ide ovo oduda, vamo i tako. Ovo mi neće trebati. Znači, ovaj dio sam džaba stavio, ovo mi neće trebati, jedine. E, znači, drugari, to će, možda i hoće trebati. Možda i bolje da sam ostavio, ha? Kako ovo izgleda s ovim dodatnim? Dobro izgleda, znači, ovo će trebati ipak. Eno, sad, joj, šta ja radim, joj, šta radim. Ali ljudi, kao što rekao, znači, ovo je sve live epizoda.
Sine, znači, greške se dešavaju i najboljima. E, idemo s druge strane, ne znam zašto sam pao sad dole u vodi kad sam mogao lagano obići, ali nema veze. Znači, to je moja kreacija, jesam ja sad stavio na drugu, jesam ja mislim. Sad švi tamo stavio na prvu, nema veze. Znači, ljudi, hvala vam što gledate, jebote, stigli smo do 750 subscribera. To jest, sinoć sam imao 700, a danas već koliko 750, znači mnogo dobro, svaka vam čast i hvala vam. Nastavite tako, znači sve dok vi mene budete podržavali, ja ću da snimam za vas. Kao što rekao, sutra idem na more, sutra na večer idem ono u grad, pa onda idem na more. Tako da, vjerovatno Minecraft projekta neće biti, ali ćemo snimiti neki vlog za vas. Evo sad sam ogladnio jednoga creeper, znači da ja njega skinem na vrijeme. Ovako, uzmem svoju strijelu. Evo vidite koje ja... Koji skill imam, sine, gađam ga, sa kilometar ga pogodim. Evo, ako uzmem sada ovu lijepo vunu, crnu vunu, znači vidjet ćete, možda vam sad smiješno izgleda ovo što radim, ali vidjet ćete kad ovo uradim do kraja. Znači, sine, apartman, to jest apartman, zgradica će biti, znači, bože, fabrika. Znači, fabrika, bože. I tako, znači, ko nije još lajko, nek lajka stranicu, evo ga, ja mislim da će sad dobro to izgledati. Idemo mi dalje gore. Trebam sebi ovdje neke stepenice napraviti. Ovako. Tako. Nema veze, aj penj se jedine. Tako, kak si krenuo, jebika. Pa ćeš na kraju to sve sjeći. E sad, šta sad trebam? Trebam ovdje dodati još, jel, test. Znači ovo sad trebam još dignuti. Ajmo mi odmah do maksimalnog levela. Možda će mi zafalit vune, ali ono, šta me briga. Znači, drugari, tu je sve... Tako treba biti. Hvala vam što šaljete video ovo, znači, bože, 5 sekundi. Možda nekad, znači, ništa ne obećavam, ali evo kažem, za neki par godina, šalim se, možda za 2-3 mjeseca, ne znam koliko vas bude, koliko bude publike, odnosno ljudi koji me budu gledali, ali ako bude dosta, brate, možda snimim, rekao ono, specijal neki, svi vi koji želite učestvovati u klipu, na primjer, pošaljete mi klip, znači, bože, ja tako ubacim neku epizodu, ono, napravim neku epizodu, vas sve poredam i svi govorite, znači, bože. Sine, to će moćno izgledati, ali kažem, ništa još ne obećajem. Pošto, ono, ko zna, ko mrtav, ko živ, sutra prekosutra, znate. Znači, ne smijemo se sa životom igrati. I volim ovako kad se raspričam, bože. Sine, imam jednu priču za vas da vam ispričam, ali mnogo duga priča, tako da to ćemo ostaviti za neku drugu epizodu. Ono. Kod mene je život mnogo uzbudljiv, ima mnogo, mnogo toga, ali meni je, ljudi, ovih dana najsmješniji Nikola Johnny, znači malo prije sam ugledao klip. Ja mu bez odem na stranicu, pošto mi je poslao jedan moj kralj u inbox, kaže, pogledaj šta piše lik o tebi, i on je ladno stavio neku sliku, ono, komentarše moju gramatiku, moj pravopis. Evo ja kažem, brate, ako ikad budeš ovo gledao, slobodno, znači javi mi se, ja i ti ćemo, sine, da napravimo neki video. Ja i ti ćemo snimati video, radit ćemo live, nebitno, šta god tebi godi, sine, nek dođe neki profesor bosanskog, odnosno srpskog, tvog jezika, nebitno, znači koji ti jezik učiš, ja bosanski, ti srpski, i sine, nek nas testira, ja ako imam više greški od tebe, ja ću prestati sa YouTube-om, znači sine, ja gasim se, razumiješ? Meni, brate, neko ko nema 5 razreda osnovne, meni da kaže da ja ne znam gramatiku, znači to mi je ono poniženje, bože! Ali aj, neću da pričamo o Johnny, on je tema za djecu, a mi nastavljamo dalje sa našom gradnjom ove moderne fabrike. Znači, bože, e sad ovdje opet ide ovo plavo staklo, valjda ga budem imao dovoljno. Koliko sad ono ide? A, opet ću morati ići dole. 1, 2, znači 2 ova. Ide bre. Vidi, brate, pa gdje, šta se, ne znaš, popije, sine. Jedino što meni mogu, sine, zamjeriti na ovom YouTube-u jeste što snimam Minecraft. Ali jednostavno, ljudi, evo, vi što gledate Minecraft, hvala vam. Znači, zbog vas snimam. Znači, vi ste, brate, ti zbog kojih ja snimam. I jedino što oni meni mogu da seru jeste što snimam Minecraft. Ono, kao fazno, svi snimaju Minecraft, lako je Minecraft. Od Minecrafta se dobija najviše prigleda. Jeste, tačno tako. Tačno tako, ali ja Minecraft snimam zauvijek, sine. Razumije, znači jebe se meni što će meni Nikola reći da ja ne trebam snimam Minecraft, znači jebe mi se, znači bože. E sad da vidim dokle sam došao, zbunio sam se malo,
Dobro, znači tu, dobro. Ovdje trebam staviti bijelu vunu. Ok, znači mnogo dobro. E sad, ovdje kog sam stavio? 1, 2, pa će bavamo ići sad opet plavi kamen. Ok, ok, može. Može, može. Poklon dodir, ne može. Može, može. Piće krevet, ne može. Sad neću ovo još stavljati ništa. Bilo mi je mnogo lakše kad je Ado snimao sa mnom, pošto ono, znate, ja radim malo, malo priča, ovako, brate, kad sam radim, mnogo teško, pošto moram da se skoncentrišem i na ono što gradim, moram da se skoncentrišem šta pričam, pošto neću da lupam gluposti, razumijete? Tako da, ono, imajte malo obzira, jevi ga, znači, evo, neće se penjati tamo, idemo odmah, znači, gore, ajde, ovako, tako, gradi, vidit ćete kako će ovaj apartment da izgleda moćno, ne znam danas koliko ću ga stići napraviti, ajmo, ja mislim da bi bilo dobro, evo koliko snima, 11 minuta, volio bi kad bi napravio 3 sprata, ovako, 3 ova stakla da poredam, i ono, u sljedećoj epizodi bi napravio i vjerovatno još 2-3, to bi bilo to, pa ćemo ga kasnije proširivati, jel, za početak bi to meni bilo ekstra. Ali kažem kad bi to sve stigao, pošto je mnogo naporno. Ali aj, potrudit ćemo se ovako zajedno, drugari, jel? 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 Ovako. Sam ja trebao ovo ovdje staviti, a? Nema veze, idemo mi odmah ovdje da stavimo staklo, pa ćemo tamo s one strane. Još ćemo gore bijelu vunu i to je to za ovu epizodu, vjerovatno dovoljno. Znači, drugari, ovako kad nešto pravim, jebi ga, nemam puno vremena za priču, tako da nemojte mi zamjeriti. Znate, znači kad se ovako nešto ozbiljno pravi, mislim nije ovo nešto teško, ali treba neka koncentracija. Tako da, nećemo neke teme, brate, naporne da raspravljamo, jel, to ćemo ostaviti za neki vlog. Znači, rekao sam, snimat ću vlog, snimat ću prank, ali sve to kad se, znači, kad malo kanal poraste i kad publike malo više dođe, znate. Sve će biti lakše kad vas bude malo više. Ovo, brate, ću ja imat dovoljno vune, trebao bi imat. Ali nikad nije dovoljno. Od viška glava ne boli, jel? Što bi rekli stari ljudi. Ću stari ljudi. A ja nisam normalan. Kako je moguće da sam pao... Ej ti boga, šta sam sad ja uradio? Kako je moguće da sam pao... Ako sam držao shift? Ne znam, nije ni bitno. Znači, idemo sad dole. Dobro. Evo ga i lag. Znači, usput mi laga. Mnogo mi je drago što mi laga. Znači, vidite. Meni je mnogo drago što mi laguje. Evo, to. Evo, vidite. Vidite. Vidite šta se dešava. Znači, nabijem te na... Edibolan! Gle, majke ti. Šta se dešava, sine? To baš kad ja snimam. Pa ja ne mogu da vjerujem. Ne mogu da vjerujem. E, nabijem te na kurac serveru, eto, znači, fabrika, znači, ili sam zabago ili laguje, brate, nešto jest. Gle ovo, majke ti. Evo kako izgleda apartment, pošto je sad noć, pa se vjerovatno i ne vidi lijepo, ali ono, po danu će ovo sine da bude, znači, bože. Ajmo mi drugu stranu da radimo, ovo ovdje mnogo dobro izgleda. Vidjet ćete, stavit ću vam neku sliku na Facebook, vidjet ćete po danu kako izgleda apartment, znači, bože, jebi ga, ajmo mi ovako penjaca. E, da je ovo creative mod, sine, znao bi ja s ovim vrlo lahko da barakam, ali ovako kad ide sve live i survival, znači, nadam se da ćete imati obzira prema meni, jel? Tako, bravo, Edo, bravo, ali ono, jebote, ja sam pro čovječ, ja to radim, znači, bože. Jer, evo, koliko već, 14 minuta snimam, sine, ja nisam ušutio, stalno mi nešto dolazi u glavu, daj nešto pričaj, daj nešto. Sam nek sipa iz mene gluposti, uglavnom, ali ja znam da vi volite kad ja vama ovako pričam, vi mene slušate, gledate šta radim. Ali, sine, apartman, ajmo, sad govorim, apartman, ono, fabrika. Fabrika će biti bože, znači, moderna fabrika, sine. Eto, vidjet ćete kad napravim, divit će se ljudi. Znači, ljudi neće moći vjerovati šta sam napravio. Idemo sad gore. E, sad ide opet plavo staklo. Tako da, bože.
Danas sam, drugari, bio malo u gradu, isto išao sam s društvom na igrače, znači mnogo dobro igram igrača, ko smije sa mnom nek se javi, znači bože, da poderem guzove. Evo ga, znači to bi bilo to, za danas sam ćemo još ovo dignut i nećemo više ništa dirati. Hvala Bogu što sam snimio ovu epizodu, brate, znači pokušavao sam, prvo lago je server. Drugo, nije moglo na server nešto ući, znači trebalo je valjda restartovati ga. Vlasnik, glavni vlasnik servera nije bio tu, evo ga, taman će mi moć biti vune, znači hvalim te Bože. Valjda će moć biti. Ako ne mogne, ja mislim da je mi ostalo još malo u čestu, ale. Vlasnik, glavni vlasnik servera nije bio tu i brate, a neko je morao restartovati server da bi proradio. I onda sam ja sinoć čekao. Jedno, vidjeli ste na stranci, ko prati stranicu, znači stalno se tamo dopisujemo. Međutim, nisam dočekao, vlasnika servera nije bilo i nije imao ko restartovati server. I evi ga, ja poludio, znači nisam mogao više čekati, evo, popizio. Sad će mi opet ono lagat, ko malo prije, neće, dobro. Ovo reži i to. Vidjet ćemo kako će ljepše izgledat kad ja ovo sve budem gledao sa strane, ali mislim da je za ovako za početak sasvim dobro i dovoljno. Jao, kako moćno izgleda, sine, pa evo vidite zašto, evo, jel želite, znači mnogo vas me pita daj mi IP servera, znači još jednom nek me pita neko daj mi IP servera, poludit ću, znači evo šta se dešava. I vi hoćete da igrate na ovom serveru, majke. Evo, vidiš ovo. Znači, ja bi do sad snimio 6 epizoda da ne lagam, majka mu stara. Šta ćeš, eto? Šta ćeš? Ne možeš ti vama dokazat. Daj, IP, daj. Evo, vidiš ovo. Ovo je sam da se čovjek iznervira, majke. Ni zašto drugo nije ovaj server. Evo. I čuo sam da će vjerovatno, nevjerovatno, već uskoro će biti restart servera, restart mape. Tako da će Edo, šta je ovdje mi ostalo ovako? Šta li sam ja ovdje, skalam u to. Ovo mi ovdje ne treba. I ovo mi ne treba. E, idemo mi vidjeti kako ovo izgleda sa strane. Laga, Zax88 kaže laga. Pa znam, brat. Znači i meni laga. Evo kako izgleda ovaj apartment. Znači, brightness povećano mi je sve, ljudi. Ali, ono, pokazat ću vam sliku, vjerovatno ću ja dignuti još par spratova gore, ne znam da li ću to snimat, nije ni bitno, ali sine, apartman je bože. Jel vidite vi šta se dešava? Znači, bože. Našta li će ova epizoda ličit, pitam se ja. Znači, evo ovako, poruka za vlasnika servera. Sine, ako budeš ovo gledao, ugas server. Majke mi, evo, i sad ti meni kažeš da ne laga server, pa ne laga nikako, odoše svi, pa idite u pičku materinu. Či laga server, ne moš igrat sine. Evo, još jednom da vam pokažem fabriku, sine, fabrika će bit bože. Još kad se ovo po danu bude gledalo ova stakla, će se malo ljepše vidjet, razumijete, znači sine, Edo će ovo sredit da bude bože. Tako da, ovi prvi sprat, ovdje ćemo napraviti lift, ovdje gdje je siva vuna, znači crna vuna, tu će biti lift. Ova prva dva sprata, tu ćemo sine da pravimo neke, tu će vjerojatno biti ono recepcija, primjer, prijem gostiju, tako da tu će se prodavati auta, prva dva sprata. Ovi ostali spratovi gore će biti neke sobe, vjerojatno kancelarije, razumijete, ovo će biti zgrada, znači bože. A dole u podrumu tu ćemo već praviti rude neke, dole će biti fabrika. Tako da, drugari, za ovu epizodu sve, evo ga, 18 minuta, hvala vam što ste gledali. Hvala Kemalu Pjanču što mi je poslao video, snimite i vi video, 5 sekundi kažete, znači bože, pošaljete mi u inbox ili mail, nebitno, javite mi se na stranici, lajkujte stranicu, lajkujte klip, komentarčite klip, voli vas Edo puno. I evo, znači bože, koliko je sati, sati je 19:25, znači skoro pa pola 8, moram spremat za grad i vidimo se, čao, bye!